ime gradske uprave i moje lično ime. Ja bih željela i dečici, ali i roditeljima da poželim sretan polazak u prvi razred. Verujem da i roditelji pamte taj dan, a želim da dečici ostane to u najljepšem mogućem sećanju. Tako da verujem da će imati odličnu saradnju i sa učiteljicom i sa školom i da će vam oni pomoći da puno naučite, da imate nova znanja, ali i da steknete nova prijateljstva. Jer u tome i čak prvog razreda i polazite u školu. Verujem da imate dobre ocene i da naučite i vi nešto nas, što smo mi zaboravili od kad smo bili deca. Lokalna samouprava se uvek trudila da maksimalno ulaže i u đake i u škole, tako da se trudimo da imaju dobre osnove za rad, dobre uslove i sve ostalo. Tako da vam još jednom želim sretan polazak i roditeljima i deci i lepo učenje.